Akcija dobrovoljnog davanja krvi koju je organizovao Forum žena gradskog odbora SPS-a je samo jedna u nizu humanitarnih aktivnosti koju ovaj Forum žena već 5 godina sprovodi u okviru projekta Njihov osmeh nema cenu. Današnjoj akciji odazvao se veliki broj naših građana, a posebno mladih osoba, čime je osim osnovnog cilja, a to je prikupljanje ove dragocene tečnosti prvenstveno za decu obolelu od malignih bolesti, ispunjen još jedan cilj koji su kruševačke socijalistkinje postavile, a to je podizanje svesti kod omladine naše grada o značaju ovakvih akcija. I to je samo jedan segment kada je ovaj projekat u pitanju. Mi se zaista trudimo da pomognemo na svaki način, pa evo i ovim putem na odeljenju transfuzije opšte bolnice Kruševac. Veoma smo zaista svi zadovoljni akcijom, jer od samog jutra je puno i eto po nekih 10-12 imamo dobrovoljnih davalaca, pre svega dece, omladine, koja je tek navršila 18 godina i koja je eto, što u stvari i jeste naš cilj, jer se mi pre svega bavimo obukom mladih ljudi na dobrovoljno davalaštvo i na ono ka čemu mi idemo, to je dobrovoljno davanje trombocita koje je neophodno kada su deca obolela od karcinoma, leukemije, koje dakle, primaju hemoterapiju u pitanju. I eto, bilo je zaista puno od jutros i veliki je broj, kao što vidite i sami, dobrovoljnih davalaca. Ceo projekat Njihov osmeh nema cenu postavio je humanost u našem gradu na značajno mesto, jer je prvenstveno pokrenuo veliki broj građana da se na različite načine uključe u aktivnosti koje se sprovode u okviru ovog projekta, a u cilju poboljšanja kvaliteta života dece koja boluju od veoma teških bolesti. I ono što mogu da kažem i šta je zapravo motiv, da motivišemo i druge ljude da već na nekim sledećim akcijama dođu i da nas bude još u većem broju i da više možda nikada se ne sretnemo sa takvim problemima da krv u našem gradu nekim ljudima koje to neophodno prosto nikad ne fali. Godinama unazad Forum žena Kruševačkog SPS-a za novu godinu mališanima obolelim od teških bolesti i deci sa posebnim potrebama priprema novogodišnju predstavu i paketiće koje finansiraju članice ovog foruma i sobstvenih sredstava. Đorđevićeva je ovom prilikom pozvala Kruševljane da se pridruže ovoj novogodišnjoj akciji u skladu sa svojim mogućnostima, jer njihov osmeh nema cenu. Ono što je veoma važno, što je lepo, što se sve veći broj priključuje, naši građana priključuje ovoj akciji, tako da zaista evo apelujem i ovim putem da svako ko to može donira barem jednu čokoladu koja će vratiti osmih na lice jednom detetu. Mi se zaista trudimo da im pripremimo lepe paketiće i oni budu zaista srećni i očekuju to od nas.